Jao, žena, lovim te godinama. Šta to sama u krevetu? S kim će biti? Joj, ženska glava, ubila bi se kad bi bila sama u krevetu. Tam ti. Ja bi voljela da su par mene. Ja bi voljela uvek da spavam s muškarcem. U krevetu, jedan s jedne, jedan s druge, ako treba. Spavaj s kim hoćeš, šta je, odak nisi najavila dolazak? Pa vidiš da te sam te špionirala. Pa ja svjetlo. Svetlo videla ja s polja i uletela ti. Moji što da radiš, zvoni na vratima. Al kako da zvonim? Kad ja ne znam još uvek gde je tvoje zvonce. Ajde, ako moj stvarno, ali ako znam da dopla, da spavno opustim sad. E, ima jedan se raspituje za tebe, došla sam da ti kažem. Iš to te da? Išla ja tamo pred radnje i kaže, je li ona na nas slobodna? Znači, ja tebi slobodu stvarno, ako budeš još dalje to spomenula, ovaj će te ciljati. E, čak me platio, kaže, dobit ćeš 20 eura, idu izvidi. Evo to nate, pokojim, Bože, da prosti. Ajde, izvini, ja kažem, izvini, ali ona izgleda, nema nikoga. E, joj, nemoj me ubiti, evo. Ajde, odo, vidim da si nešto nadrkana. Aj, jebote, danas ne možeš ni šaliti. Vidje, upomoć! Odoh.